menjaju se planovi maltene iz dana u dan. Prvo, svi znamo situaciju kakva je bila na Evropskom prvenstvu, sada situacija u svetu kakva je, ne mi da komentarišem, ali snalazimo se nekako. Ja znam kroz priču sa selektorom, što srađujemo u klubu, naravno, svaki dan je maltene bio neka druga opcija, neka druga reprezentacija, pa je čak bilo priča da ćemo se podeliti, da igramo međusobno, tako da stvarno bilo je možda 5-6 opcija i mislim da smo izabrali najbolju opciju za nas da se spremimo što bolje možemo za april i za te kvalifikacije što nas očekuje, što je najbitnije sad za nas, tako da naravno svako okupljanje, pa i ovo shvatamo najozbiljnije moguće da iskoristimo vreme, pošto ga nemamo mnogo, da se uigramo što bolje i siguran sam da ćemo iskoristiti i ovih nedelju dana na kako treba. Činjenica da stvarno malo vremena ima reprezentacija za uigravanje, pogotovo utakmica pravih, jer opet za svaka utakmica, pa i neka najgora je bolja nego najbolji trening odrađen, tako da nam treba stvarno utakmice i mislim da je češka reprezentacija jedna dobra reprezentacija, da možemo da vidimo neke stvari koje mogu da kažem koje čak možemo da ispravimo sa evropskog prvenstva. Analizirali smo te utakmice i analizirat ćemo ih i dalje i siguran sam da je selektor već pripremio i analizu za češku reprezentaciju, tako da spremamo se za tu utakmicu kao da je kvalifikacijona utakmica, a ne prijateljska priprema, više volim kažem priprema utakmica, tako da sigurno ćemo se spremiti i za to, ali kao što sam rekao, gledamo da što bolje pripremimo stvari za Sloveniju, već znamo neke stvari i koje treba primeniti protiv Slovenije, ali da odradimo prvo ove dve utakmice kako treba da se uigramo što bolje, pa ćemo onda da pričamo o Sloveniji, Bože zdravlje, u aprilu. Jeste, eto imamo tu sreću i mislim tu sreću smo i zaslužili sa boljim plasmanom na evropskom prvenstvu da preskočimo te predkvalifikacije, tako da kažem, i iskoristit ćemo tu priliku naravno da pogledamo sve utakmice Slovenije, oni su sad promenili selektora, imam saigrača Slovenca u ekipi i s njim sam malo popričao o celoj situaciji, znam da će se vratiti neki igrači malo stariji u Sloveniji, tako da mislim da smo izvukli možda čak i najtežeg protivnika za ove kvalifikacije, ali takva nas sreća prati kroz ne znam, period dok sam ja u reprezentaciji, kroz kvalifikacije, kroz evropsku, da smo uvijek sa najtežima, ali borit ćemo se i naravno da vidimo svoju šansu protiv Slovenije, što da ne. Iako kažem, opet da je jedna izuzetno kvalitetna reprezentacija, ali mi smo dokazali da imamo kvalitet i samo treba da nastavimo da verujemo u to što radimo i siguran sam da nećemo imati problema.